Da, to je istina, da. A, moram te pitati od ova dva sporta, ako možemo nazvati ovo drugo sportom, a to je, što misliš o Muay Thai i Dobro. što misliš o capoeiri? Mislim, znam da je velika razlika, ali eto. Vidi, iskreno da ti kažem, ja sam jedan od onih ljudi koji ima dosta jasne i radikalne stavove za dosta stvari. Ja sam već nekoliko puta rekao, borilački sportovi da, borilačke veštine ne. Šta znači to? Borilački sport, sve gde ima takmičenje, gde ima kontakt, gde ima sparing, gde ti možeš da vidiš da li realno, Da. u stvarnosti prolaze te stvari. To je ja sve podržavam. Jer mene dosta ljudi pitaju šta misliš, jer mogu ja iz ovoga u MMA, iz ovoga u... Ja kažem, znači, meni više, ja mislim da ja imam više koristi što sam trenirao košarku, nego da sam iz kapoere prešao u MMA. Ja mislim da u kapoeri ima par tehnika tih kružnih udaraca i taj osjećaj za ritam, distancu i te neke stvari možeš da iskoristiš. Ali mislim, kad podvučeš crtu, evo sad može neko da me demantuje i kaže jeste, on misli on, ali vidi ovako, evo tu se završava sva rasprava. Koliko imaš UFC šampiona koji su došli iz kapoera? Koliko imaš UFC šampiona koji su došli iz Tai Chi-a, iz Jet Kundoa, iz Kung Fu-a, znači nema. Znači, koji sportovi dominiraju? Rvanje, judo, sambo, jiu-jitsa, boks, kickboks, muay thai. Naravno, imaš Kyokushin, imaš karate ljude, kao recimo što je GSP došao, Steven Wonderboy Thompson, imaš izuzetaka, tekvondo recimo, zaboravio sam, tekvondo je recimo isto odličan sport, jer realno ima ubedljivo najbolje nožne tehnike razvijene, ali što se tiče veština, ja nisam za to. E sad, da me pitaš da li je dobro trenirati neku veštinu, zavisi. Zato što, po meni, iz mog ugla viđenja, bolje je nešto da radiš nego da sediš kući. Znači, opet to vreme koje si odvojio, otišao u salu, odradio neki tu trening, vežbo, ne znam ja šta god, ima tu možda neki korisni stvari. Ali u drugom, u kontra stvari, ti treneri, neko s naziva prodavačima magli, neko ovako, neko onako, ja razumem da oni moraju da animiraju te ljude. To su uglavnom rekreativci koji ne žele da sparinguju, koji ne žele da uopšte primaju udarce, koji ne žele uopšte da se povređuju na treninzima. Oni žele da i dobiju jednostavno to neku vrstu samopouzdanja i osjećaja da to što rade, da je to tako. I onda i ti treneri moraju da dosta animiraju na treninzima i normalno da će da pokazuju neke realno gluposti koje ne mogu da prođu, ali je problem kad dođe mladi čovek koji recimo trenira taj aikido koji se spominjao ili ne znam ja šta, i recimo ako je taj momak hrabar i onako da kažem klinac u pubertetu je i sutra na ulici će ga neko napasti možda slučajno, neki momci će hteti da mu uzmu telefon ili da mu ne znam šta urade. Evo sad recimo često imamo slučaj u Srbiji napada i migranata na momke, na devojke, na nešto. I sad recimo ta neka devojka trenira aikido godinama, ima crni pojas, pičke materine, ne znam ja šta. I dođe imigrant i izvodi nož na nju. I ona misli, aha, znam ja sad ću ja Steven Seagal, razbacam ja njih 4-5 ovde i onda se desi problem, onda se desi da ti treneri te uče da ti možeš nekom da otmeš pištolj, da uzmeš